Trener Ferenc, poznat kao Srčke. Ola ih ne izadio. Lopta se vrti, znate da je futbal nastao još u Kini, Japanu, Starom Rimu, a zvanično je registrovan 1848. 1848. u Engleskom, prvi klubovi su nastali, tako što se Engleska zvanično glasila da je futbal sport za više ljudi, jedan od najboljih olimpijskih utakmica. Trenutno je aut, sudija nema puno posla, veoma mirna staložena utakmica, nešto se isključilo, nemoj da mi dodiruješ kablove, pozina Ivica ovde nešto štele, nije pozvan da igra futbol, zato što nikad nije igrao u Lehelu. Međutim, za sledeće godine pozvat ćemo njega, evo ga, lepa, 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 Hala i Zoltan, lider, nije dao gol! Pokušat će još jednom, dva put, tri put, 105. put će možda postići gol. Juno, potkivaj ako štit onog. Vrijeme se špotoplja. Kit vrijeme čopot von. Időse bih čopot azok, akinek nincsen a mezik nincs, ez a nincs színik, azok a zöldek, de mindenki vélemez. Prevelio se malo bolestan, pio je hladne vode, međutim sad je udarilo sunce i to utiče na njegovo grlo. Golman, Fischer Liv, dodaje loptu, Bada Janoš stari, Puškaš Janoš, zeleni su dobili, odbija od Stojkovi, još me kuca ratila, dodaj loptu brzo, ne, opet je presečeno, samo da vas obavestim, kafana radi, kafana stari Lehel radi, to je sad prva vest, Kozina Ivica je došapnuo upravo našem timu ovde pozadi, publika može slobodno da kupi nešto, da se raskladi, suncu kret baba nije stigla, kasni autobus, nedelja je, jo, koji promašaj, napada ide, šta, nisam čuo zvižduk, sudija, gde je? Ua, bova! Nemojte vikati ua, navijajte slobodno. Najbolji kolektivni tandem i najbolja kolektivna igra je futbal. Kao što sam rekao, zvanično je nastao u Engleskoj 1848. godine i od tada on se igra upravo na ovaj način kako sada publika, ova naša draga, može da vidi. Lehel je stari fudbalski klub, za njega su igrali mnogi poznati Zrenjinci, Mužljanci pre toga, pre nego je Mužlja postao deo grada Zrenjina. Mužlja je bila zasebna, veliko selo, nadomak malog grada Zrenjina. Kozina Ivica opet maše da kafana radi, ko želi da se raskladi, evo ja ću poručiti prvo piće. Mislim da će zeleni pobediti. Otvaram debatu. Živeli zeleni, živeli šareni. Evo ga, lopta se obrće kao što je i opšte poznato, nego jedan moj stari vicmajstor kaže ovako, ja ne razumem ovaj futbal uopšte. Zašto se svi njih desetak trče oko jedne lopte koja se okreće? Ne, podako se uđe, gdje uzdek, odgo gdje knjižen. Kaže ovako, dajte, ubacite 10 lopti i neka svako ima svoju i neka je vrti do mile volje. Napred, napred, evo Fischer Liv je bacio loptu, ali gospodin Kucaratio, Stojkov Jože, pardon, izbacio loptu u korner. Sudija Barnić Mihalj iskoristio konačno svoju pištaljku i prijavio prvi korner za šarene. Hala i Zoltan nije dohvatio loptu svojom glavom i opet nije postigao gol. Po drugi put, druga šansa neiskorišćena. Lopta je okrugla, sad je aut za zelene.
Zeleni nadiru, veliki atak, publiku ne čujem, publika za koga navija, za zelene više. Malog tombolu, mali tombolu igra za zelene, koliko ja znam. Samo da vidim, jeste Tapa i Tivadar, igra za zelene i to levog beka, mada to u malom futbolu nije uobičajeno da se podelimo, svako ima svoju titulu, zvanje i sve ostalo. Lopta se okreće, evo ga, golman, odbija loptu Nedić. Branislav se iznenadio, u prsa je dobio ovaj okrugli metak koji je šutno gospodin Puškaš Janoš. Ali sada zeleni, opa, bato, to je aut. Ne, kontraut, sudija je pogrešio, ali ajde oprostit ćemo mu, sudija ne vidi dobro. Možda sudija Barić Mihalj treba da nosi naočare, to ćemo saznati. Evo, lopta, aut, ko je gol? Ne! Lider ovaj... Ovo iz otanak je lišto veze, to je volo i nem, niče pojma, bo da odziduše bih porno njima, ovoj ne tuđa eto nari, volo i pa bih porno zvoniku, no joj u futbolzu. Da njima, ovoj moj, nigo se njima, nema ne se neko, nigo je. Bravo, pacio si u aut, svaka čast, evo Hala iz Zoltan dobio loptu, još jedan napad, bravo, uspešno, Hala iz Zoltan nabire, drugi, treći, četvrti, pet igrača je prevario. I stiglo je do auta, sudija, aut za Šarene. Ne sugerišem, ali bolje vidim, čini mi se sam mlađi. Međutim, sudija uopšte ne obraća pažnju na publiku i Šareni opet nadiru. Gde da vidimo ko to dobija loptu, zeleni su sekli, mladi Tapa je uzeo loptu, evo sad se tuku međusobno, da zelena igrača, golman, svi su napali loptu, samo zelene igrače vidim i ustavljenog Hala iz Zoltana kojeg niko ne vidi, nikomu ne dodaje loptu, međutim on čeka, mudro čeka i tu atakuje oko gola, evo ga sada drible, dribler, šut, gol, pao, ne, pao, lopta mu je savila nogu desnu i igrač je pucao Atila pao. Evo ga golman Fischer Lim baca loptu, stiže do Hala i Zoltana, Zoltan nadire s leve strane, stiže do levo krila i sada će da šutne, evo samo gol! Ništa je. Majne, gol su gotovi, ništa veći, Hala i Zoltan. Evo pozivaju i Bakea da uđe, da popravi ovu šarenu ekipu, da ubrizga jednu energiju, da se konačno stigne do prvog gola, zato što su Šareni moćni u odbrani, imaju velikog i savršenog golmana Fischer Liva, međutim, Hala iz Zoltan ne uspeva da postigne gol, pa će, evo ga, Batka ulazi, ko je izašao, da vidimo, niko se nije prijavio, ko je izašao, podignite ruku, evo, izašao je stari igrač, on se umorio. Vidiš, je bih bona, kiđe ti fara, ti je... Barna Jano Stari je izašao. Sada pričamo u istom momentu, pošto imate dva uka, slušajte levim srpsko, desno, mađarski, tombola nastavi. Idemo u istom ritmu. Nastavljamo. Da, nastavljamo, gol out. Batke, stari igraš u levu. A ja da pričam o mađarski. A nije kao... Menju kini lopta, no Fischer Liv. Ali još nije star, kao muško, mislim, kao čovek još nije star. On je ušao mesto Barne. Znači, neka odvodim. Evo, dobili smo informaciju iz prve ruke. Kozina Ivica, vlasnik Lehel kafane, kaže, ako Hala iz Zoltan da gol, ima besplatno piće. A da li mi imamo besplatno piće? Gde bi utekao gazda? Ne, ne. Imamo, svi imamo besplatno piće. A tako je. Jeste da je počrveneo, izgubit će dohodak ove nedelje. Napad, ode, wow. Nisu se sporazumeli, ovaj novi igrač koji je ušao i suviše, mlad, pun energije i ovi ne mogu da ga prate, zato što su se već umorili, oznojali, bar da sudija napravi 5 minuta pauze pa da se promene dresovi, da se osveže ljudi malo, popiju neki šprice, neko pivo i da nastave u istom tempu. Baba Suncokret je javila da neće doći zato što autobus uopšte ne radi, Mužnja Zrenin, prekinut je saobraćaj, u BG se nasukao
veliki transporter sa naftom. To možete vidjeti ako pogledate na levu stranu. Evo ga, ništa, goal out. Fischer levi lagano ide ka lopti. Ja bi mu dodao, kabel mi je kratak, tako da ne mogu da dohvatim loptu. Međutim, nova snaga, nova energija se ne troši i ide i do goal outa. Evo, vraća se na teren. Nastavite, napadajte. Kao što ste čuli, Kozrnja Ivica, vlasnika Fane, stari Lehel, časti Hala i Zoltana, čin postigne gol. Halaj, halaj, gdje je gol? Nemam niti, Kölner. Jelen közé Kölner. Kölner? Jelen közé Kölner. Szöcske, jelen közé. Ha nem is tudják, hogy Kölner vagy. Igaz, hogy nem vagy német, de mindegy, játszol itt vagy. Itt vagy velünk. Itt van VMS-be. Az utolsó játékosában van Kölner most a Hallai Zonnak. Lista verzeg alatt a labdát. Úgy látszik, hogy ebből összvalad. Hogyha nem veszítik persze a labdát. Jó vagy. Kucolák a fia. Jó, jó. Fischer. Prvi ozbiljan udar zelenih na gol Šaranih, sudija je miran, staložen, pošto je utakmica i tekako stabilna i prijateljska, bez zlih namera. Međutim, zeleni su se malo užurbali, postaju nervozni, počeli su da pričaju, da psuju i da atakuju na gol koji brani Fischer Lijed. Nedić Branislav za sad nema nekih većih problema. Izuzev ako sada evo ga izbačeno kode za malo gol. Da je tu baba sa suncokretom koja nije stigla zbog prevoznih sredstava, pukla je guma na biciklu, kolica ne može da gura, autobus ne radi. Ali zato radi kafana, stari Lehel i Kozina Ivica poziva još jednom Hala i Zoltana da postigne gol. Čim da gol, može slobno bude se okreti i da uzme piće. Evo ga, da, ništa. Pištaljka, sudija kaže korner, još jedan korner za Šarene. Bravo sudija, konačno to. Bravo sudija, nikada dole sudija. Dalibor Bogdanović, mladi, sposoban, aktivan i direktor i glavni odgovorni urednik Lista Zen, obećao da će doći, mi ćemo ga pozvati u svakom slučaju za 5 do 10 minuta, pa ako ne može da dođe, bar da preko telefona prokomentariš ovu utakmicu, to ne vidi, ja ću mu sve reći kako ovo izgleda i na što liči, međutim uradit ćemo nekoliko fotografija i nadamo se da će on to objaviti u našem nedeljniku Zen. Da, golman je odličan, uhvatio već treći put loptu. Fischer Lig je treći put uhvatio loptu i uspeo da doda Hala i Zoltan koji po 12. put ne uspeo da postigne gol. Ostalo mu je još 98 prilika. O, kudi agresivno startao Fischerku i rekao je dva, tri puta, što nismo razumeli što znači, međutim, lopta se okreće, zato što je ovo i ovi Šarani napadaju i atakuju. Neću li ništa se nije desilo, iz jedan aut, najobičniji aut za Šarane. Šarani napadaju i atakuju, publika je mirna, složena, u sebi navija, navija zajedno sa svojom familijom koja nije prisutna. Jeste, Hala i Zoltan možda je zabrinut zbog predstavljajućih izbora, možda je umoran, suviše politički aktivan i zato možda danas sa druga lopta njemu ne ide na nogu. Možda bi išla na ruku, kada ide na ruku, možda bi dao neko, ali eto da ovo je uspeva. No dobro je, ako dobro političar, neka mu je loša noga, bitno da je glava čitala. Evo za malo, sudija kaže širi ruke, bravo sudija, bravo sudija, bravo sudija, bravo sudija, mi smo raširili ruke, pitamo se šta je ovo, samo Fischer Lig nije raširio ruke, on se sadio, podio loptu i bacio je napred. Evo ga, bravi, zavrani, da napadaju, ništa, strašno, to je samo mala, žestoka, engleska igra. Evo ga še mene napade, Hala i Zoltan će dobiti loptu iz glede, neće, o, dobio publika loptu, jedna gospođa u glavu, jedan gospodin u kačket i nazad na teren.
Zeleni napadaj, atakuju Fischer, samo levim okom blago pogleda u krugu loptu koja je prošla kroz promušenu ogradu i desnom zahvatio loptu i sada gleda kome će baciti na prsa čuvena, međutim dao je ovoj mladoj energiji koja je ušla pre 10 minuta i on je pomogao loptu, dodao se onu prijatelju, prijatelju, pražan prostor gde je očekivao da će biti Halaj Dotan je zabrinut, umoran, politički čovjek angažovan i međutim danas mu ništa ne ide od noge. Zeleni stigli u lopte, presvećena lopta i otišla u korner. Tako je sudija korner. Znači, mi ćemo krenuti da zeleni dobro. Vara, vasta ta. Zoli, kiša. Ja imam neki komentar na ovu utakmicu. Samo da se snađu i da pronađu. Out. Šareni ponovo atakuju. Kučera! Da. Prosečena lopta, zeleni su u prodoru, međutim ne znaju šta će, evo ga jedan okreće levo desno, aut je, idemo svi za Viola. Dakle, mi vidimo ovde ispred restorana stari Lekel, primetili smo da je aut. To je Milica koji je rekao aktivno igrao futbol i profesionalno radi kao sudija. Kaže da je aut. Međutim, sad je lopta za Zeleni. Zeleni. I Kiša! Koji golman! Bravo! Ovoga Halaj Dotan u prilici. Međutim, ništa. Koji je to šut bio? Koji je golman Medić Branislav? Šta je on odbranio? Ne se čini da je mladi gospodin igrao rukom, a sudija to ne vidi sa one strane, pošto je zaklonjen igračima Šarenik, međutim, bravo Livaj, šta je Livaj sad odbranio? Šta se ovde dešava? Jednom energije, pozitivne, jedna ponova lopta na publiku. Publika se brani šakama, nogama, ramenima, kačketima, šeširima i autorima i nikoga nije pomogilo, otišlo je daleko iza tribina. I drugi mladi ubacaju loptu, zeleni su na predavanju, međutim lopta je presječena, evo ga šarenu napada i to je međutim gospodin koji je ušao, kraj prvog poluvremena. Zolit kiša. Pauza, ko Marijan za šarenu, ja? Da. Ja sam pristrasan. Priznaj. Ja navijam za šerene, sudija za zelene. I to je nerešeno. E tako, sad ćemo mi pozvati mladog Bunjevića da vidimo šta on ima da kaže za ovu nedeljnu utakmicu, kolektivna igra. Kandidat na većinskoj listi, da se ja na mesto malo. Odmah skaču. Opušti glavu, da. Zemlju stigaš, visoko digaš. Hajde! Svi u napad! Hajde! Svi u napad!
Ja sam prenosio, čovječ. Pokresi kandidat na većinskoj listi. Da se ja na mesto malo. A, da se ja to znao. Vidi ko loptovi neće. Odmah skaču.